Poštovani gledalci, dobrodošli u Puls grada. Danas je petak, 4. junski dan i vreme je da malo više razgovaramo o predstojećim izborima, dakle 6. juna u nedelju, izbori za članove Saveta mesnih zajednica. Tim povodom moj gost Dejan Tričković, predsednik Skupštine grada Vranja. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Morat ćemo najprije na samom početku da malo pojasnimo našim gledocima koliko su zapravo ovi izbori važni iz jednog prostog razloga, jer smo mi svi navikli na da se posvetimo onda kada su lokalni izbori u pitanju, kada su republički izbori. Međutim, kada dođu ovi izbori za predstavnike mesnih zajednica, nekako nismo svi baš toliko zainteresovani ili ih ne shvatamo baš toliko ozbiljno. Tako je, a ovo je prilika da polako bolje informišemo naše sugrađane, da svi zajedno menjamo svest o tome koliko su mesne zajednice važne i da u nedelju u što većem broju izađemo i glasamo za kandidate za članove Saveta mesnih zajednica. Mesna zajednica je osnovna organizacijona jedinica lokalne samouprave. Od nje bi trebalo sve da počinje. Kada su građani i njihovi svakodnevni problemi u pitanju, mesna zajednica ima velika ovlašćenja. Po novom zakonu mesna zajednica se smatra pravnim licem, ima svoj pečat, žiro račun, ima određena zakonska ovlašćenja, može da obezbeđuje finansijska sredstva, da njima samostalno raspolaže putem donatorstva, sponzorstva iz budžeta grada Vranja i sve zavisi koliko su članovi saveta angažovani, koliko su sposobni. Praktično je neograničeno koliko bi mogli da obezbede sredstva i da ih utroše u svojoj mesnoj zajednici. Sa druge strane, mesna zajednica je ta koja komunicira sa lokalnom samoupravom, sa gradskim službama, ukazuje na probleme koji se javljaju u mesnoj zajednici i preko gradskih službi, preko javnih komunalnih preduzeća te iste probleme rešava. Da li je u pitanju vodovodna, kanalizaciona mreža, ulična rasveta, asfaltiranje ulica, zimi možda čišćenje od snega i sve to može mesna zajednica vrlo efikasno da iskomunicira sa lokalnom samoupravom samo ako su članovi zainteresovani da rade i spremni da odvoje neko svoje slobodno vreme u nekom opštem društvenom interesu. E sad, kada ste pomenuli da bi trebalo da ti članovi budu aktivni, kakva su dosadašnja iskustva, šta kaže praksa, koliko su zapravo borbeni ti članovi mesnih zajednica, koliko se zalažu za svoje mesne zajednice i da napomenemo koliko mesnih zajednica zapravo ima na teritoriji grada Vranja? Da, pa ja lično, a i mišljenje su i drugih ljudi koji se bave mesnim zajednicama, je da još uvijek nisu dovoljno aktivne. Imamo mesne zajednice koje su odličan primer kako bi trebala da funkcioniše jedna mesna zajednica, ali velika većina nije dovoljno zainteresovana da rešava probleme i verujem da će to iz godine u godinu, od izbornog do izbornog ciklusa, da se menja i menja se. Ali bismo mogli to mnogo brže i efikasnije da radimo. Na teritoriji grada Vranja postoje 52 mesne zajednice. Od toga su 9 koje pripadaju gradskoj opštini Vranjska Banja, a ostale su 43 su na teritoriji gradske opštine Vranje, s tim što je 17 gradskih, a 26 seoskih mesnih zajednica. One sve imaju gradskom odlukom i svojim statutom imaju određeni broj članova i kod gradskih je broj od 9 do 11,
a kod seoskih od 5 do 7 članova. Nakon izbora vrši se konstitutivna sednica Saveta mesne zajednice i iz reda izabranih članova se bira predsednik. Znači, članovi međusobno biraju predsednika koji predsedava mesnom zajednicom u naredne 4 godine. Upravo iz tog razloga su i važni ti članovi, zato što u narednom periodu su oni ti koji komuniciraju sa vama, oni ukazuju na određene probleme i naravno trude se da poboljšaju situaciju u svakom od naselja. Tako je. Prvi partner je lokalna samouprava, ali takođe imaju ovlašćenja da i samostalno nastupaju i sa drugim licima, kao što sam malo pre rekao, da na taj način obezbeđuju finansijska sredstva od sponzora, od donatora i da na taj način budu efikasniji i da uvećaju svoj budžet i da ta sredstva usmere na ono što je neophodno u toj mesnoj zajednici. Dobro je ovo što se papirologije tiče, da tako se izrazim, da li je sve spremno za nedelju? Jeste, za nedelju je sve spremno, neke danas i sutra će se još neke sitnice još odraditi, ali je sve spremno i verujem da ćemo na ovaj način i da podsjetimo i da stimulišemo naše građane da na uobičajenim biračkim mestima izađu u nedelju sa ličnom kartom i glasaju za predložene kandidate. Ono što je važno možda da kažemo da su na tri lokacije su promenjena biračka mesta. Mesna zajednica Rudina i Raška su do sad glasali u prostorijama Grota i preduzeća za puteve, ovako poznatije među našim sugrađanima. Biračka mesta 26 i 27. Ona se pomeraju i bit će glasanja u Zavodu za poljoprivredu ili tačnije Poljoprivredno savjetodavna i stručna služba Srbije. Zatim biračko mesto, novo otvoreno biračko mesto je za mesnu zajednicu, ja mislim da je to Tekija i možda Donji Asambajr, ne znam tačno, u prostorijama Crvenog krsta. To je pored stare štamparije, Nova Jugoslavija, nekadašnje. I biračko mesto, mada to u pozivu stoji, promenjeno je biračko mesto u jednoj privatnoj kući na Partizanskom putu, ali su dobili građani tačnu adresu gde će glasati. Znači, to su tri lokacije gde ima izmena. Dobro, ako uporedimo protekle izbore u odnosu na ove koji nam predstoje, kakvu izlaznost očekujete i da li mislite da se ta svest kod naših sugrađana, kao što ste i na početku rekli, lagano menja i da izlaze u što veći broj, odnosno da shvataju važnost tih mesnih zajednica? Da, svest se menja i iz ciklusa u ciklus imamo sve veću izlaznost. Sigurno će izlaznost biti za koji procenat manja nego što je kada su u pitanju republički, predsednički i lokalni izbori. Kampanja je mnogo ozbiljnija, mnogo veća, duže traje i mislim da je to presudno, ali ja sam zadovoljan da i na ovaj način podsećamo i stimulišemo građane da izađu i da glasaju i verujem da će oni uvažiti ove sugestije i molbe i da ćemo imati zadovoljavajuću izlaznost. Da, i ono što smo zaboravili da kažemo, ono što nismo rekli, a to je sam način glasanja, odnosno sam postupak. Da, glasanje je specifično i za nijansu se razlikuje nego kada glasamo na ostalim izborima, a to je da se glasa za okruživanjem broja ispred imena i prezimena kandidata. I glasački listić je važeći ukoliko se glasa ili za jednog ili za sve kandidate. Ukoliko na glasačkom listiću ima 9 kandidata, zavisno
naravno od mesne zajednice, na primjer neka gradska mesna zajednica ima 9 kandidata, građani imaju pravo da zaokruže svih 9 kandidata i na taj način je glasački listić važeći i oni su odabrali kandidate. Ali važeći je jako jednog za okružje, tako, je, tako. A recimo 3-4 kandidata isto važe. Isto. Dobro, isto. To je vrlo bilo. Glasa se za ime i prezime za kandidata, za osobu i za okruživanjem broja ispred kandidata. Na kraju krajeva, od toga im svakako dosta zavisi, jer oni biraju ipak svoje predstavnike. Tako je. Da iskoristimo priliku, pa da još jednom pozovemo sve, dakle, u nedelju od 7 do 20 časova, tako da se zatvaraju. Da. Da. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, dakle, ne propustite da u nedelju ostvarite svoja prava, naravno izaberete svoje predstavnike. Gospodine Tričkoviću, ja se vama zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu. Hvala što ste bili gost televizije Infopuls. Hvala i vama, dragi gledalci. Ostanite i dalje uz kanal televizije Infopuls. Hvala na pažnji i prijatno.